pomaže Bog rodu srpski pravoslavni, povod za ovo sadašnje javljanje jeste vest da će od 1. septembra naredne godine po zahtevu Ministarstva prosvete deca koje idu prepodne u školu ostajati nakon završene nastave do 17 časova, čini mi se okvirno, u školi, ispunjavajući to vreme drugim aktivnostima kojim je država smislila i priredila, jer navodno roditelji rade do 17, nemaju vremena da se bave decom, i deca svašta kao rade sama, i onda će sada država da ih uobliči, da ih vaspita, ustanove bit će pod budnim okom nastavnika i ostalog školskog osoblja, tako da neće moći da se bave nekim stvarima koje bi se bavila da su sama, a to kao nije dobro za njih, i tako dalje, i tako dalje. I da nikad kraja više takvim vestima i takvim idejama, da mi je samo znati ko smišlja te ideje, gde ih on to u svojoj glavi, u kom stanju ih realizuje, to bi mi bilo mnogo lakše, znao bi odmah kakvi se ljudima i ličnostima ovde, psihološkim profilima ovde radi. Hvala.